Šta mene nervira, recimo sada, potpuno neka da kažem kao možda i digresija, ali mene nervira onaj nekako taj moment da sad sam ja trudna i kao ne treba da me stresirate, pa ne treba uopšte da me stresirate. Realno. Bravo, Danijela. Tako da, ja imam malo te momente nekad kad hoću da kažem, ali zašto samo kad sam trudna? Svi padaju u nesvest, mora ovo, mora ono, tako da ja to često volim da kažem, zato što stvarno biti žena uopšte nije lako. Iako ćete se iznenaditi, ja nisam na ženskoj strani, ja mislim da su žene opasne, ja to stalno pričam. Da manipulišu možda da, i da koriste situaciju. Da, jako manipulišu i rekla sam sinu koji ima... Doktor je uzdržan. Ja imam tri žene kući, nemojte. Ili tako, rekla sam sinu koji ima 15 godina, pazi kakvu ženu biraš, posluči svoju mamu. Ili će biti neka vrhunska i napravit će čovek od tebe ili na čovjeka, pa ti sad vidi i on kao važi, mama, dobro, znam kao.